Ja ću otvoreno reći, mi se i danas suočavamo sa vrlo kompleksnim pitanjima, nema tu što da se krije. Jedno od tih pitanja jeste Kosovo i Metohija. Srbija nema iluziju da bi u Evropsku uniju mogla da unese novi konflikt, jer Evropska unija već ima dovoljno svojih unutrašnjih konflikata. Srbija želi da reši konflikte na prostoru jugoistočne Evrope i zapadnog Balkana. To je u osnovi politike koju sam predložio kao predsednik Srbije na svim izborima građanima i oni su tu politiku prihvatili. Istovremeno, Srbija ima svoje principe u rešavanju konflikata sa kojima se mi suočavamo već dve decenije. I mi želimo sa našim nemačkim sagovornicima, sa našim nemačkim prijateljima da pronađemo vrlo praktičan put u kojem čuvamo dignitet svih naroda, svih političkih entiteta i zemalja u regionu. Mi očekujemo da će Nemačka, da će kancelar Angela Merkel imati i u budućnosti, kao i do sada, razumevanje za kompleksnost tog političkog procesa na prostoru Zapadnog Balkana.